predsjednika. Znam ja šta pišu novine po Austriji i Rusiji. Nikodije, kralj Srbije, tvrc. E, neće moći. Ti si me kušac, čitaš neke buđave knjige o Napoleonu. Ma nisi bre ti ni za mali nokat Napoleonu. Ti ne umeš da vladaš. Ja sam, bato moj, rođen za to. Ma batali, niđo, takve razgovore. Odreci se prestalo u moju korist. Čega bre da se odrekne? Ako se ti i ja noćas porazumemo, pitanje je rešeno. Neće ni draga moći da se ljuti. Umesto tebe, Saša će mene proglasiti za naslednika prestola. Slušaj, Niđo, nećemo ovde da raspravljamo o takvim stvarima. Tu su žandari i posluga. Nek kralj odluči kako hoće. Ja tu neću ništa se mešam. Cigare! Šta bre? Nećeš ti da se mešaš. Imaš da potpišeš večeras ovde. Da se odričeš u moju korist i sluz. Ako ne potpišeš, nećeš dočekati sutrašnji dan. Šta radiš bre to, brate Nikola? Hajde, bato. Hajde. Hajde, bato, potpiši pa da se veselim. Neću ja ništa da potpisujem, brate Nikola. Hajde da spavim. Nećeš da ideš. Ne dam. Nećeš ti biti kralj u Srbiji pre mene. Gospod oficiri, smirite se. Nema razloga. Moram moš, toko. Nikodije, ili ti, ili ja, da potpišeš ovaj čas. Dali, Niđo. Gospodo, molim vas. Molim vas, gospodo. Moš! Doktora, brzo! Popa, bre! Kakvog doktora?